Azra Kusarkić nam dolazi iz Tuzle, ti moja ne bekute. Bosna moja, jel? Tako je. Ovde se nalaze drugari, drugarice, dobrodošli. Ćao, ćao, hvala, ćao. Bosno moja, divna, mila, lijepa gizdava. Ajmo, ajmo, ajmo! Aj, u tebi je Sarajevo, šeher. Dragan Stojković u ekstazi. Odlično. S obzirom da nije iz Finjske, iz Kameruna ili iz Paragvaja, reaguje. Ajmo i ostalo. U tebi su... Laka je! Da! Gore mnoge, gore visoke. Azra Kusarkić iz tima Ane Bekute, a sada Ahmed Karić iz Zenice, prvi put na ovoj sceni, ima 17 godina, ovde su mama, je li tako, i prijatelji. Dobrodošli, prvi put Ahmed na sceni, oči jedne žene, dakle Predrag Živković Tozovac. Od kad smo se upoznali, lepo! Volim te, volim ja. Kad smo se upoznali, srećan sam, srećan ja. Lepo! Voli me, ljubi me, jer te moje srce želi. Voli me, ljubi me, jer zauvek biću tvoj. Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu. Bilo je to premijerno izdanje ovog mladića iz Zenice, a sada ponovo Azra Kusarkić, pesma Tanji Savić, Tvrđava od ljubavi, druga pesma. Za sebe sam te čuvala, zbog tebe bih i ubila, golim rukama bi žar ohladila i pola sveta prepešačila. Bravo! Činila, u sve se zarekla,
čuli smo Azru Kusrkić i Tvrđevo od ljubavi, a sada ponovo Ahmed Karić, Darko Lazić, pesma Izaberi nekog da, da na mene liči, pardon. Da vidimo sad baladu, kako će ovaj dečko da ponese. Valje je ono prvu tremu razbio što je imao u prvoj pesmi. Ja mislim. Nije ovo noćas meni tuga došla slučajno, pa me guta kao pustinja. Premalo je srce moje za takvu ljubav, tako veliku korusija. Znam, nisam bio jak, nisam bio pravi, sad je kasno da mi oprosti sve. Izaberi nekog da na mene liči, moje lice, moje oči neka prate te. Kad me jednom ne bude, ostaću u priči, jer on će biti tu da te na mene podsjeti. Čuvaj ga, ne daj mu da ode, da ode kao ja. Izaberi nekog da na mene liči, moje lice, moje oči neka prate te. Kad me jednom ne bude, ostaću u priči, jer on će biti tu kad se na mene podsjeti. Čuvaj ga, ne daj mu da ode, da ode kao ja. Bravo! Evo, tri, četiri, dva, četiri, pet, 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 šest, šest, evo ga. Evo ga, šest, šest. Maksimum koji ste osvojili. Po šest glasova za oba kandidata, znači odlaze u nastavak takmičenja s tim što će momak Ahmed Karić, samo 17 godine iz Zenice, imati i to pravo da izabere svog mentora. Mi vam čestitamo oboma, naravno ovo je Azra Kusrkić, još jednom da predstavimo ako neko možda nije upamtio, verujem da je malo takvih, 23 godine Tuzla, Anina takmičarka. Sve ste odradili kako dobro treba. Da. Dobro. Izolana, div. Ahmede, Ahmede, tu sam. Da. Šta si pevao, koju onu prvu pesmu? Oči jedne žene. Koji? Oči jedne žene. Oči. On, oči bolan. On kao oči mentor, isto. Da. Dajte mi backstage, ajmo malo backstage da vidimo. Mislim, šest, šest. Gde si vojao? E, gde si maki? Gde si kralju? Kakva si lutko? Da, da, da. Ovde pored tebe su prvo... Ovde pored mene su pratnja, vi ste s Ahmedom, prijatelji majka, a ovo su Azreni drugari, mislim drugarice i drugar. Da, sad ne znam ko ti treba. Dobro. Da. Svi su isti s maskama. Svi su isti, da. I ova, svi se prskamo. Ova devojka s crnom maskom, da nije... Alo ti, Čoro, stavi tu masku na, na nos. Čoro. Ko je Čoro? Ajde, ajde, na da. Nos, na nos. Da, da. Mi ne znamo da li je voja pozitivan ili negativan. Ne, ja sam, ja sam pozitivan. Pa vojo, imaj srca. Pa ne u oči, vojo. Ne u oči, nikako. Ne u oči. Ne u oči. Ne u oči. U oči ne. Čekaj, vojo. Oči. Pitaj ovu devojku sa celom maskom, da nije ona možda slučajno šminkerka, pitaj. Pitate, Saša, ako ga nisi čula, da li si možda šminkerka? Jesam. I da pitam ja njih, jel ona lijepa? Ona je Jelena. Evo, to će ti Jelena odmah odgovoriti. Da, dobro, jest. Videli smo malo backstage, to je to. Tamo sam teo majku nešto pitam, nema veze. Ovi su, nervozni su ovi u reportažnim kolima. Odmah, čije evo ih, evo ih. A evo i ponovo, evo šta majka kaže? Ja ovdje čuvam majku. Majka. Sin 17 godina, pevo je oči jedne žene, pa da čujemo. Dobro večer, pozdrav svima u studiju i gledalcima. Dobro večer, majka. Dobro večer. Trema malo, ništa drugo, šta da kažem, trema. Šta, šest glasova, majka, pa šta hoćete više? Sedam. Hvala.
Hvala žiri, kako je glasao. Odlično, presretni smo stvarno. Jelena, izvoli, bravo. Ajde. Evo ja da pozdravim majku, dobroveće, majko. Vidim da, da Ahmed ima oči na vas. A, pretpostavljam i talenat. Ahmed, evo da počnemo od tebe. Da počnemo od tebe, izvini. Meni je ovo bilo fantastično. Pogotovo prva pesma, Oči jedne žene, baš onako... Ne, ali to je simpatično. Mi pričamo ovo č, č. Jel znaš da kažeš čbaš? Č. Kako? Č. Ali gledaj. Ajde, lapu za Ahmeda, bravo. Bravo, bravo. Ne, da mu davo jedan. Ali gledaj, Ahmede. A ima foru, ima foru. Ti, pošto ti i mentor meša č i č, uopšte ne, nije problem nikakav. Bitno da je to beskrajno šarmantno. Vi u Bosni i Hercegovini vrlo često mešate č i č. Otkud mentor da... Šta s mentorom? Pa i ovi iz Hrvatske isto mešaju. Nije, nego će da bude fancy. Čuj ovo! Čuj. Slušaj, čuj, Ahmed, bio si fantastičan za 17 godina, razgalio si nas, ma fantastično. Bravo, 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 bravo. Hvala vam puno. Azra, ti si toliko lepa i nestvarno si lepa. Hvala od srca. Da ja skoro nisam vidjela tako lepu devojku, takvu damu, tako obučenu, toliko stila, kosa, šminka, frizura, styling, uvek besprekorno, ponašanje, pevanje odlično, sem što je malo blago, Azra. Ti jesi dama, prava dama u svakom smislu te reči, ali na sceni mora malo da izađe više energije i malo više bezobrazluka, malo više srca da mi daš. Ima li srca u toj lepoj devojci? Mora da ima, je li tako? I tekako. Nemoj da budeš hladnog srca, pa da lomiš muškarcima srca, baš da nemaš emocije. Moraš da pokažeš malo više emocije. Jer kada to dodaš, imaš jedan malo starinski glas, da nek... vibrato ti je onako kao da si malo starija žena, ajde tako da kažem, što meni ne smeta, ali malo vuče sve unazad, što je tvoj fazon. Ja to ne zameram, ja samo zameram za manjak energije. Sve drugo, ja ne znam da li ne samo Bosna i Hercegovina, nego uopšte ovi prostori, da li su videli jednu ovakvu... Ja moram da kažem, Jelena, za ovu devojku nećeš se obraziti, molim te. Ona je jedina trenutno takmičarka u ovoj sezoni oko koga nas menadžeri iz cele Evrope i Bosne i Srbije opsedaju, ali mi ne dozvoljavamo još da ona peva bilo gde na nastupima. I, tako je. A moram da kažem da je verovatno i za nekog drugog takmičara neko pita, a za nju pitaju njih 20. Mi prosto ne znamo više šta da radimo s njom. Moj savet je da ova devojka, ovakva dama, ne ide na prostačke, seljačke tezge, naravno da ne ide. Nego ne da se biraju mesta ne, za devojku. Ne, mi uopšte ni ne puštamo. Evo, samo to da znate. Pa samo evo. Je čuvajte i ne dajte niče da ide. Pa jasno. Pa prvo sad je i korona i sve jasno, nema. Za 23 godine, za 4 će imati 27 i pa neće nije, niko prema. Pa nije, nego do kraja takmičenja je treba sačuvati kao biser. O tome tako Popović je. Govori. Ja. Tako je. Ne, neka nastavi George, pošto već krema. Htjela je Azra nešto pre toga da kaže. Azra, kaži. Pa kad smo se već dotakli, jeli, tih slavlja, proslava,